Da su pustili pancir na moj Matijin klip, ja bi oterala isto te iste osobe u kurac. Tako da on. Ma boli me kurac baš. Naravno, samo molim te ono... Meni je to bolesno, se stavljaju pesme koje su posvećene nekom levom na klip za nekog desu. Ne, bolesno je tvoje ponašanje, tebra, znači... Ne, nije bolesno je ponašanje, to isto kao su pustili pancir na moj Matijin klip. Ma prebolesno, Tara, ne zaslužuješ ni reč više da pričamo, majke mi moje, presmešno mi, više, preužasno, znači... Niti ću te vređati, niti bilo šta, ali to, opet si se popišala po sebi i... Ne, ja po sebi napišem. Jesi. Pišem po osobi koja je stavila pesmu, koja mi stavila iznad kreveta 7 meseci s jednim dečkom na klipu. Ne, brate, sramo, komentariši klip, pesma je odadila. Gospode Bože! Pesma je odadila, pesma je odadila. Da, pesma koja je... Da, i klip je prelepo, gledaj klip. Pesma koja stoji na... Gledaš klip, Tara, gledaš klip, nebitno. Da su pustili pancir za mene i za njega, ispovraćala bi. Sam reagovala na ovo, tako bi reagovala na ovo da je bila uglavnom, brate, znači, sve si mi rekao. Ima pravo da te boli, da to gledaš i tumačiš na svoj način. Nema pravo da boli, nego, uopšte me ne boli, nego je preužasno. Ne, nego tumačiš neke svoje načine. Ne, preužasno ti je ponašanje, Keve mi, ono, bez obzira na sve, ja se trudim da budem fin i normalan. Kažem, da su vama pustili pancir, bacila bi peri. Mogla si bar jednom da budeš normalna, ali ne vredi s tobom ništa. Najveće zlo koje sam upoznao i najveća laž i prevara u mom životu koju sam upoznao. Znači, najveća laž i prevara. Mirici me da neki džak prazan. Najveća laž koju sam u životu upoznao. Fran! Užas. Sad imaš džak? Užas, užas. Užas i gađenje. Imaš džak neki? Gađenje. Gađenje. Meni vešaraju ispraznili moj džak i napunili svoje stvari. Imaš džak? Zašto su ispraznili moj džak, moje stvari ispraznili i ubacili svoje? Sad ne znam ko, sad znači da idem da uzmem da im prospam stvari.